Česte ljudi, šta ima šta sradi, Juka stavio slušalce, kreni da snima Minecraft, nemojte se zezati s Jusufom, Jusuf snima Minecraft sad u posljednje vrijeme. Sinju sam snimio jednu epizodu, sve mi se zbagovalo u Vegasu, katastrofa, ništa nije ispalo. House živi, ali nema veze. Jusuf je, da vam budem iskren, ništa nisam u tu epizodu radio, da krenemo odmah da preživljavamo, nemoj Juka, molim te, pusti me. Evo ga, loading world, loading teren. Znači, juče smo u epizodi napravili, šta smo napravili? E, da, snimam na 50 frame-a da bi uskladio, znači, frame-ove s kamere, pošto moja kamera, mislim, američka verzija, i frame-ove, znači, u Vegasu, da niš ne baguje, da, pošto drugačije ne može. Mislim, može, ali morao bi onda koordinertovat ovaj video od 50 u 60, pa onda ovacivat, pa lakše mi onda zakucat na 50 frame-a Minecraft i to je to. Nego! Znači, šta se radi ovdje? Ovdje se radi da smo mi samo bukvalno juče napravili ovdje peć. Kako? Jer smo tamo malo iskopali kamenja. Ništa, ja nisam tamo ni našao ni ništa. I budala našao onaj, kak zove ono, našao metal, iron, i počeo budala kopat, znači bot ispo. Počeo budala kopat sa ovim, sa drvenim krampom. Nema veze. I ovdje smo sam napravili merdevine. Ništa više, eto, malo smo kraftali ovih, kak zove, drva i to je to. Nikakvih okršaja nije bilo, znači, izvinjavam se što ste propustili tu epizodu koja je u suštini bila jako dosadna. I toliko mi je dva puta sam renderovao i onda na kraju sam izgubio projekat. Jer budala nisam save-ovo, znaš ono, bio je autosave i te zajebace, ali uglavnom boli me briga. Plan je nama sljedeći sada da mi napravimo sebi kramp od, čekaj prvo da napravimo chest. Jel imamo mi ovdje neđe chest? A moramo imat chest, čekaj. Moramo napraviti chest da ostavi neke stvari. Čekaj, šta je ovo? Ne imam holca, ljudi. Evo ga, chest. To ćemo, i ovdje ćemo postaviti neke stvari, pa ćemo završavati neke sezancije. Da vidimo šta ćemo tam. Joj, meni ovo ništa živo ne treba, čekaj. Ne, ovo će mi možda zatrebat, ovo mi ne treba, sad trenutno mi ne to stvari treba, klinac. Cobblestone mi možda uvijek treba, ja ću ovo sve pobacat, pola stvari, uzmem chest, raskujem ga i bacim šta će. Leather, ovo nikad kad, ne znaš kad mora zatrebat. Ajmo ubaci sebi da moramo ispeć, vidi ovo imam uglja, ajmo ispeć raw meat. Da možemo da se hranimo i napravit ćemo ovdje, dok kopamo normalno, baklica imamo, napravit ćemo ovdje sebi, trebam stikova da napravim dosta. Napravit ćemo sebi stikove, ne, prvo ćemo ovako, napravit ćemo kameni mač i napravit ćemo sebi krampova da možemo kopat. Gdje ćeš, Juka? Joj, vidi ovo. Gdje, Juka, nemoj zezati. Dosta, dva kamena, znači krampa. Jel se može, ne može se napraviti štit od... Joj, to je bilo baš ekstra. Kamen je onaj... Kako zove ono? Nebitno, imamo mač, kamen je, leva šta, pada noć. Pa šta fali, kopat ćemo i po noći, a? Kakve veze ima? Svejedno smo mi tam zasićeni. Žešće je kad se kopa po noći. Pa nije, ajde, spavat ćemo šta si imamo za... Čekaj da uzmi hranu. Svega imamo dovoljno. Ajmo odspavat da ne dođe nikakvih mrakača i tih zezancija. Idemo kopat sebi neke... Znači ja neću sad u ovom preživljavanju, ne želim da nešto skupljam, nikakve dijamante, nešto pretjerano. Nervira me to, hoću fino da skupim sebe i recimo primjer dajem ovih osnovnih životnih resursa, znači da možemo da preživljavamo normalno ovo Minecraftu, nemoj bagovat, kruhati. I to bi bilo to što se tiče... Zašto počelo bagovat ovako? To bi bilo, znači, osnovne životne resurse, hoću sad da iskopam malo irona. Tu smo spremni, ajde udat ćemo i neko meso. E, to je, brate, perfekcija. Sad ćemo, idemo, znači, dole. Evo, možemo skočit.
ovaj, idemo sad u taj rudnik. Šta ćemo pokazat? Ma ja sam to bao obložio zemljom, stavio vrata da mi ne ulaze, pošto sam krenuo prednoć kopat. I sad vam kažem, zbagovala mi epizoda. Šta ću sad ja, bože moj, ja znam da vi volite. Nisam ja to puno kopao, to sam ja tek je kopao. Inače, moj plan je da sve napravim na vodi, da kuća bude na vodi, da životinje dovedem na vodi, da farma bude iznad vode, sve da bude na tim sojancama i sohama. Evo. Iron. Tako, nemamo više irona, postavit ćemo bakljadu. Tu i kopat ćemo dalje dole. Ne znam da li da krenemo okomito ili kako. Tehnika kopanja isto jako bitna, mada ne znam, vidit ćemo sve kako sve bude. Najvolio bi da nađemo neki, tako, neke zazancije. Da vi to vidite sve kako treba, da ja to postavim. Ja sam budala sve to drvenim makućom kopao, koji konj, kreti. I to 20 minuta kopao nešto. Zamisli kako s drvenim makućom kopat ovo sve. Aj, vješ. Bilo bi uzbudljivo stvarno da sad otkrijemo neku pećinu, a? Ali aj, ne veci šta će sam pećine. Jer najzanimljivije po pećinama istraživa, znaš, moraš puno da... evo ga, iron. Perfekcija. Sad ćemo da stavimo tu jednu bakicu. Što fali? Ma ja to počesto stavljam, ali da budem siguran da vi vidite u epizodama. Odmah ćemo sebi napraviti mač te zezancije. Nešto mi baguje, uff, našli smo perfektno irona, 6 komada. Ako ne i više, nismo ne više. Bilo bi ekstra da nađemo još, da možemo sebe opremiti sa nekim osnovnim zezancijama. Kasnije onda možemo da radimo šta ćemo, šta kakve veze ima. Evo ga, prvi put, vjerujte, od ozgor sam kopao i nisam našao na kol, znači na ugalj. Nisam naišao na ugalj, zamislite koliko ovo bila ukleta mapa ona. Ali eto, vi ste puno propustili šta kakve veze ima. Joj, kaki planova Juka sve ima, a volite Minecraft da snimam opasno. A ja uživam kad vi volite, tako da. Zlato mi treba da enchantujem, da napravim zlatne jabuke, ja mislim. Znači zlato i onda u sredini staviš jednu jabuku i to je to. Zašto mi sad baguje, ali nerviram. Ne smije. Jel ono nije. Jel ono nije. Dobar rudnik. Trebao sam lopat odmah. Pa da, nisam instalirao Optifine. Trebao sam za 1.9 instalirati Optifine. Baš sam konj. Ne veze. Instalirat ću sljedeći put. Šta fali? Kakve veze ima? Touch i7 GTX 960. Ali opet Minecraft muči ovaj kompjuter. Pogotovo kad se snima, razumiješ? Ništa ovdje izgleda mi nismo našli, mi smo trebali izgleda postaviti bakicu ovdje i još malo probati koji dio iskopati, pošto smo jako, jako duboko u zemlji, nema veze. Čekaj, ajde nađi nešto, bret. Ajde čovječ, mislim, da li je ovo gubljenje vremena, duplo kopanje, ne znam. Da li da kopamo do isti... dok nam se ne potroši ovaj iron kramp. Nije iron, kameni kramp. Bilo kako bilo, postavit ćemo baklicu. Sad će puknuti još malo. Sad sam koji još iron da napravimo neki, makar da napravimo kapicu. Da se toga riješimo, znaš, nikad ne znaš, jer ja želim da istražujem malo po mapama, ne želim samo da... kopam nešto, nisam ja čifot čovjek. Aj makar neka pećina da je otkrijemo, makar pa eto da bude tu kao. Znaš što je uzbudljivo isto, uzbudljivo je jako uzbudljivo, recimo sad, ako ja sad gori izađem i gore noć, u šta smo iskopali. Ako ja sad gori izađem i sad gore noć, dobra je fora što uvijek je nekako napeto, moraš doći preko vode iz one šumetine do skrovišta. Mi je došli do dna mape, čovječ, šta je ovo? Sva sreća, pa dobro, čuje se ova lava, se čuje. Pa nismo ni redstone našli, ništa.
Mi bi trebali ovdje neće na ovom nivou da tražimo dijamante ili nešto. I rekli smo da nećemo tražiti dijamante, ali ajde šta fali. Kakve veze ima. Evo ga, redstone. Gdje ima redstone, na to ima lavi. Pazite se kad bud... Jest. Ne znam ni zašto služi taj redstone. Je li to redstone ili šta je to? To se ja mislim mora sa metalnim krampom kopati. Ajde da vidimo, možda nađemo. Gdje ima redstone, kažu da ima čak i ovih. Ajde stavim bakicu. Gdje ima, kaže redstone, ima i dijamanata. Bilo baš fora da nađemo neki grumi. Mislim šta, ja bi to ostavio čisto, kasnije mi nešto uložio. Naše prvo kopanje zajedničko. Sad se more svašta napraviti nešto. Evo ga, našli smo još malo metala, to nam se sviđa, perfekcija. Još bi trebali da pazimo. Pa dobro, čuje se. Ima dosta, ali moramo biti pažljivi sa ovim. Čovječe, šta metala, nađu smo. Perfekcija. Pa zadovoljan sam, ništa, idemo sad to odmah gori ispeći. Pripremiti sebi. Čekaj. Sam ja ono izgleda još neđe vidio. Gledaj opet. Koji grumenovi, čovječe, šta je ovo? Ma, mi smo se obogatili, čovječe, metal je najpotrebniji, najjači materijal. Jedno šta ćemo napraviti ovaj... Pa ja mislim možemo sve napraviti, čovječe, sad. Sve. Čekaj da stavim, nećete vidjeti sigurno. Stavim jedno ovaj... Moram instalirati Optifine, ovo se ne može više durat. Metala smo našli, ovo je perfekcija. Ipak, makpa nije ukleta. Idemo sad svi share. Jedan za Juku, da instalira Optifine. Da mu ne šteka. Jer nemoguće koliko šteka. Nadam se da ovaj frame drop neće biti relevantan u editovanju i da neće nešto bugovat. Tako da... Mi sad taman! Sve smo riješili, napravit ćemo sebi metalni kramp i to u slučaju da naiđemo na ovaj... Ajmo mi sword. Da, rekli ste mi kao nemoj spamat kao kad se tučeš, kad radiš PvP. Nemoj, kaže, spamovat sklip. Tu su ovi. Došli su ovi džabalja varoši. Ništa, bit će izlazak rizičan. Moramo bježat, svjetski hit. Nije još pao mrak. Ekstra. Taman, jedan dan smo kopali, perfekcija će biti epizodica. Vidite kak sam ovo sam napravio, moramo postaviti da bude simetrično onaj neki stup, napravit ćemo krov, to kasnije sve, odnosno sad malo ispeći ovih 36 irona smo našli. 36, prale, ima sad da napravimo šta hoćemo. Perfekcija. Goburaz, jel mi imamo dovoljno holca? Ima dovoljno, ajmo prvo uglja napraviti. 6, to je to. Onda će ispati dosta uglja. Šta bi još trebali? Trebali bi proširiti ovu malu platformu. I to bi bilo to za ovu epizodu. Znači, našli smo irona. Ajmo sad napraviti sve sebi što trebamo. Perfekcija ba. Ajde, peci, dok se to peče, ja bi mogao malo nakraftat drva, međutim pada mrak. Ja sam ovo trebao ubaciti nekako unutra, trebam udarati neku ogradicu, ovdje ne valja ovako. Ne valja ovako, uvijek spadnem bez veze ili tako nešto. Pogotovo, ja mislim da se ovo čak mogu spamnovati neki moji neprijatelji glavni. Ne vezi. Eto. Ništa,
nek se to peče, sljedeću pravimo mač, štit i istražujemo malo mapu sigurno. Najvjerovatnije ćemo malo više nakraftat ovih drva. I već ćemo početi da ovu kuću popravljamo i da je dovodimo u red, jer ovako više nema smisla, neće ljudi doći sjesti. Nema više smisla, moramo malo proširiti ovu platformu i sve, malo simetriju neku da napravim, da to bude malo lijepo, krasni stav, neki možda prozor, šta je ovo? Eto ga, ide. Ništa, to je to. Uživajte, hvala što ste odgledali epizodu i vidimo se u novoj epizodi Minecrafta. Nadam se da ovo ništa neće zbagovati, da će biti sve fino, lijepo, blijedo, sređeno i to. Subscribe-ujte se na kanal, share-ujte epizodu i vidimo se.